Polako Kulić, jel vam je kraj došao u razvoru? Samo polako. Ništa, sve super. Da. Sve je ful i sve super. Neki ćete po zatvorima... Sve je ful i sve super. Neki ćete po zatvorima pa da možete da se družite. Tako šta, ali on mi tata silovatelj? To pitaj tamo po Nišu što pričaju dalje. Jesi tvrdio to malo čas? To ne mogu da tvrdim, ali možda pitaš... A, ne možeš da tvrdiš. Da, ali možda pitaš ove po Nišu. A, ne možeš da tvrdiš. A možeš da pitaš ove po Nišu to o čemu pričaju. Da. Ne možeš da tvrdiš, pa dobro, da. Tužit ćemo tebe po crti da dokažeš... Šta? Ti ćeš da kažeš ko ti je rekao. Pa ta žena može da se javi pa da dokaže, tako je. Tako je. Ali kako se zove, polako... Kako se zove? Zove se Miloš. Svi ćete da Miloš se zove, preziva se Veličković, ima 27 godina i dolazi iz Užica. Voli me kurac. Tako je. Svi ćete da dođete na svoje mesto. Tako je. Buldog će lepo da obiđu sad ko treba da obiđe. Da vi se vidi ko šta organizuje. Gde idete? Šta radite? Ajde, govori! Šta? Polako, pa, nema potrebe, pa ima ljudi koji rade napolju. Govori, pozdrav za kafić Bulldog. Misliš, organizaciju za kockanje noćno, poker i ostalo? Ko tamo Dekulić ide? Organizuje, ko tamo ide? Šta? Ko tamo ide? Tijena. Ko? Tijena. Jel tvrdiš? Tvrdim. To! To je bolesnica jedna bolesnica. E, od sad se zapitaj, sad imaš razloga da se plašiš za... Ja se, što, zbog ovog što je u zatvoru? Ne. Voli me baš kurac, pa šta misliš, se nekog bojim? Samo kaži ko, e, budalo, ko Tijena igra poker u Buldogu, jel' tako? Da, Tijena igra poker u Buldogu, šta je problem? Šta je problem? Šta je problem? Bravo. Šta je problem? Sad si potpisao ugovor sa đavolom. Šta je problem? Ugovor sa đavolom si potpisao. Znaš koliko me boli kurac za tog tvog đavola, brate? Daj Bože da je ovo otišlo na stream. Znaš koliko me boli? Daj Bože da je ovo otišlo na stream. Boli me baš kurac, brate. Daj to što Bože, je ovo zatvor, ja treba se plašim, si normalna? Daj boli Bože, me baš to ti pričaš, kurac, ja ne pričam da treba da se plašiš. Ja te vaše pretnje, Kuliću. Ugovor sa đavolom. Kulići. Ugovor sa đavolom. Boli me baš kurac. Kako možeš da se plašiš čoveka koji je u zatvoru? Evo sad ću vam kažem. Jebaću vam mamu u pičku redom, druže, redom. Znači, jebaću vam mamu za sve po spisku. Polako samo. Ali polako, ali sigurno. Tako je. Ali sigurno. Tako je, druže. Tako je, druže. Tako je, tako je. Tako je. Tako je. Polako samo. Ajde, av. Šta tata radi? Gde tata radi? Kako tata organizuje? Aport. Čime se bavi? Aport. Polako samo. Aport. Aport. No ne, pa aport, druže, tebi aport. Tebi aport odavno potpisan. Aport, lažovčinu, jedna bila svenska. Za sve što sam slagao, ti me tuži. I tužim i buzim. Ja ovo za Tijanu što si rekao, sa đavolom, ti što? Si sad. Što? Wow! A što misliš zbog onog majmuna što je u zatvoru da se ja plaćam, onog ozbiljnog ludaka? Za mamu i tatu što si rekao. Mama i tata su ti ober prevaranti isto koji ti. Za Tijanu što si rekao. Ne zna se ko je veći. Za Tijanu što si rekao. Šta? Za Tijanu što si rekao. Šta? Jel Tijana ima aplikaciju za poker online? Jel ima? Jao, realno, šta se smeješ, budaletina? Kad si to smislio? Pa nema dok veze. Dok si na kurcu visio. Samo vi. Jesi to smislio dok si na kurcu visio? Kulići, znači, znaš šta je kraj? Jel si smislio? Jel znaš šta je kraj? Kulićeva. Jel znaš šta je? Kulićeva. Za sve vas. Za sve vas. Kulićeva. Za sve vas. Kulićeva. Polako samo. Polako vidiš, vidit ćeš ti šta je kraj za... Šta? Za šta? I za tebe. Ma boli me, kurac, druže. Pa ti misliš da se ja bojim tvojih pretnje, bolesnice jedna. Kako beše? I ti se ti pretiš, ja ne pretim. Ti misliš kako da beše? Se ja bojim? Samo da se setim, zna ko treba da zna. Šta zna? Šta zna bolesnica jedna bolesna? Znači ja ti kažem, jebaću vam familiju u pičku. Jebaću vam mamu u pičku. Šta mi je sa koferima? Jebaću vam pa kaže da mi je neke lične stvari... Pa ništa nisam je domjena, sad sam se čuo da si ovdje po tvojšem... Sve ti pliva po jezeru. Šta si čuo? Sve ti pliva po jezeru. Sve mi pliva po jezeru. Tako je. Lične stvari. Tako je. Odlično. Tako je. Kako si bezobrazan i pogledan. Pršu pičku materinu i tiber me munčinu. Ali polako Kulići, znači svi ste pod nož. Evo idem baš do vinka. E, tako da znaš. Svi ste lepo pod nož, druže. Pa ti ćeš da, me, ti ćeš da polivaš, druže, nekog vodom. Da, sve. E, bolesno se, bolesno, jedno. Ne, nemoj ti da me pomašaš, da te me ne kažnjavaju. Ti nećeš da... Za tebe sve mi ne, tebe neće da kažnjavaju, ti nećeš da pomašaš ništa. Kako si pokveren, bebice. Možeš bi u pičku materinu. I ti je isto. Ti u dve. Beš ne leti ništa. Idem tamo da proverim, nisam budala da gledam u jezgru, ja patološkom ugaš ovu verujem. Jo, Mijana, sam se uplašio za tebe, ja se budim. Meni kažu bio haos, razbijala si tanjire. Ne bre, ko je razbio tanjire? Kao kuhinja. Ne bre, lažu, vrijed mišljaju. Što su pokvareni?